Znači, gospodine Arsiću, član 103. Ovo je bila replika, nije bila povreda Poslovnika, bili ste dužni da ukažete, a takođe član 107 koji ste sada vi lično povredili, izričići znači, uvrede na račun drugog narodnog poslanika, to jest mene. Zaista ja razumem da istina boli i da imate problem kada vam neko kaže realno stanje i realno vaše ponašanje i da ne možete to da istrpite i to se vidi kako ide ova sednica. Ali vas molim da se makar suzdržite i da pokušate da zadržite privid dobro kućnog vaspitanja u obraćanju drugim kolegama narodnih poslanika, da bismo kako tako normalno mogli da radimo. Jer to vaše ponašanje zaista, a dobro, daće građani sud o tome.